Ima tu trenu na ulaz odmah. Izvana unutra ima i kopice stavljaju visoke. Sad se trenu nešto. Koliko smo? Sam treći. Ima malo ajde. Sve ih moraš Neko moj zvoni, moj. Da.
rozreze, dođe neki na zemlju, ali sam taki, ali sam taki štit. Nisam gledao. Sinač dobro. Jako bolje. Ja